Pozdrav za prijatelje iz Amerike. Učenici 7.3 odeljenja osnovne škole Jefimija proteklih dana pripremali su posebnu video poruku koju su poslali vršnjacima u Vašington. Na ovaj način učenici Jefimije predstavili su zanimljive istorijske i geografske činjenice o svojoj zemlji. Ambasada Srbije u Vašingtonu uputila je molbu našoj školi da ukoliko smo u mogućnosti snimimo 10-minutni film o životu u Srbiji, obrazovanju, navikama naših učenika, tako da koleginica Aleksandra Petrović se prihvatila da sa svojim učenicima uradi taj 10-minutni film. Ovo je veoma značajno za našu školu jer je prosto promocija naše škole u pitanju. Osnovna škola Jefimije je jedina srpska škola koja učestvuje u ovom projektu. To je projekat pod nazivom Embassy Adoption. Ja ću sad malo objasniti o čemu je reč. Naime, sve ambasade iz Vašingtona su pozvane da na neki način usvoje neka odeljenja iz američkih škola i da u tim školama pričaju o svojim zemljama. Naša ambasada je naravno prihvatila taj poziv i ona će, sigurno sam, na najlepši mogući način pričati o Srbiji, a jedan od segmenata te priče biće i ovaj videozapis koji se upravo snima u našoj školi. Zapravo učenici iz naše škole predstavit će Srbiju i pričat će o njenom geografskom položaju, o slobodnom vremenu koji provode, o svojim navikama, hrani, muzici koju vole i nadam se da će jako lepa slika Srbije otići u svet. Za učenike je priprema ovog filma bila spoj zabave i jednog svojevrsnog pristupa u učenju istorije i engleskog jezika. Dok smo radili ovaj projekat, svidjelo mi se to što smo, da kažem, radili svi kao jedan i što smo imali eto priliku prvi put da se i mi kao država predstavimo deci koja pitanje da li uopšte znaju odakle dolazimo. I drago mi je što ćemo i mi moći da upoznamo i njih i ovaj način da se i mi družimo sa drugom decom širom sveta i uopšte mogli smo da još dosta toga naučimo iz engleskog, što do sada, na primjer, nismo znali, dosta reči i ovo je nešto novo za sve nas i drago mi je što baš naše odeljenje je izabrano da učestvuje u ovom projektu. Učenike raduje to što će uskoro od svojih vršnjaka iz Amerike dobiti sličan odgovor na video poruku.